Dvorište vrtića Bubamara bilo je epicentar zabave za mališane, njihove roditelje i vaspitače, kojima ni visoka temperatura nije smetala da se dobro zabave. U zajedničkim igrama i druženju podjednako su uživali i mališani i roditelji, koji sami kažu da pored svakodnevnih obaveza ne mogu da izdvoje dovoljno vremena za svoju decu i da bi ovakvih manifestacija trebalo da bude više. Teško je organizovati popodne neko igranje, obzirom da se još uvek velike vrućine. U ovom dvorištu je lepo, hladovina je. Žao mi je što nije došlo više dece. Baš sam se nadala da će doći mnogo više dece. Ovo je mnogo lepa ideja. Bola bih da je tako možda i češće. Kojih igara za sad igrate? Pa ne znam baš, ali vidjet ćemo. Ali ti se dopada? Pa da. Kaži mi šta radiš ti danas ovde? Crtam. A šta crtaš? Šta će to na kraju da bude? To će da bude čudovište. Cilj ovakvih manifestacija je da deci i roditelji provedu prijatno popodne u zajedničkom osmišljavanju igara u kojima podjednako uživaju svi. Naša današnja manifestacija se zove Letnje čarolije. Organizujemo je kao u okviru manifestacije Leta kod kuće, treći put u ustanova za decu uzela učešće. Pozvali smo danas roditelje, ali je velika vrućina, da kažem, tako da očekamo da će biti dobar odziv. Manifestacija Letnja čarolija poslednja je u nizu koju u okviru Leta kod kuće organizuje ustanova za decu Nada Novković.